Pep, ja ne znam da li te neko do sada tako tuko kao što ste ovi tuko. Ha? Pa... Ja sam tako utisak steko, ne znam ti dole. Jeste, jeste, jaka utakmica baš fizički. Dole videli su da sam ja jedini na poziciji 5 sa Šomijem. Oni su koristili to da više imam šuteve iz panala nego lakih za dva poena. Prvo polovreme mi je išlo onako. Ajde, neću da gledam sad u sitne koske, ali moralo je mnogo bolje. Jeste, jeste. Sve ukupno je moralo bolje, ja vidim iz Oki se naljutio. Pa jeste, dobro, utakmica, bitna je pobjeda sad. Mi smo pobedili, idemo dalje. Upravo tako. Dobro, bit će utakmica kad će biti bolje. Jasno. Ajde, samo napred.